S obzirom da vaš serijal ovako ima naziv Cvetovi Pirotske bašte. Cvetovi Pirotske bašte. Sad ta Pirotska bašta ima raznolike cvetove, oni koji su se baš istakli i ka suncu otišli malo dalje i oni koji su mirni, odnosno mislim na ljude koji su svojim radom izdvojili se od sredine u kojoj su živjeli i radili, ali nisu se eksponirali u smislu neke naučne delatnosti ili nekog daljeg prodora u sklopu onih profesija u kojima su bili, ali su svakako imali velikog uticaja na društveni život grada, na taj kulturni, na obrazovni, na te neke segmente društva. Kad ovo pričam, u stvari mislim na ljude koji su se bavili obrazovanjima u naše neko vreme, ja sam malo starije generacije, to je podrazumevalo i vaspitanje i obrazovanje, išlo je ruku pod ruku. I malo pre ste pomenuli žene i moju opasku da ih malo, da se malo čuje o ženama ovde i o njihovom doprinosu. Ja uvek kad se nekako ta priča pokrene, u glavi imam jedno ime i sliku jedne žene. To je nastavnica srpsko-hrvatskog jezika osnovne škole Vuk Karadžić. Slovenka ili Senka, kako smo mi zvali, Milošević, i svi smo je zvali drugarica Senka. Predavala je srpsko-hrvatski jezik, a koliko se sećam tog programa u osnovnoj školi, uglavnom se gro tog programa odnosio se na gramatiku srpsko-hrvatskog jezika, koju se žena posvećivala zaista svom snagom, da tako kažem, verovatno imeći u vidu da je područje sa kog mi, u kome, odakle potičemo, za mnoge problematično što se tiče gramatike i srpskog jezika. Tako da je obrazovala i vaspitavala generacije i generacije učenika sve do odlaska u penziju, mislim da je to bilo negde početkom 2000-ih. Mislim da je mnoge generacije đaka pamte da iz onog buketa nastavnika, saradnika kroz školovanje koje prođemo, da je mnogima Senka Milošević, drugarica Senka, ostala u ovako izuzetnom sećanju. I primer je, danas kad eto, često čujemo neke komentare na račun prosvetnih radnika i tako dalje, ona zaista šteta. Ja mislim da je Milan Paunović 80-ih pisao i vodimo razgovor, intervju ili kako god sa njom, da je to ostalo zabeleženo u slobodi, ali je šteta što se takvim ljudima tog tipa koji su svoj život u stvari posvetili radu u prosveti, a svojim radom uticali po širini, po horizontali, da tako kažem, na živote mnogih, i to ono baš direktno, pored roditelja, svakako je tu i škola, šteta što se retko sećamo takvih ljudi. Takvih ljudi ima naravno i u drugim oblastima, ali nekako obrazovanje je naša baza, pa sam se ja eto prisetila naše Senke.